Neki naši natjecatelji su stranci koji su u međuvremenu postali naši, zato zdravstvujte. A, evo, hoćeš ti, Željko, ti barataš uskih, nećeš. Samo kažem, zdravstvujte. Zdravstvujte. Aha. Kako vi? Super. Možemo govoriti pruski, gdje si? Bolje na crnogorskom. A, dobro. Let's see. Отрастить бы до самых бы плеч, я никогда не вернусь домой. Знаешь, нечто на мать?